ljudi, danas je 22. februar, danas završavamo kurs brand managementa u Molen Akademiji, danas dobijemo diplome, da li se osjećamo kao školarci pravi, da, a u četvrtak već nam kreće novi kurs iz digital, odnosno digitalnog marketinga, excuse me, što pričam pola engleski, pola srpski. Evo, spremna sam, idem u ovim ona pantalonama, ove su one brown, gotovo šuškave. Imam običnu majicu neku, mango kaput, tašnu i čizme, džinđarka. Ovo je najveći paket ikada koji je pristigao iz DM-a, ali ćemo ga otvoriti ili kad se vratim kući ili sutra. Uglavnom, Tatjana dolazi po mene. Dala sam joj danas da vozi, tako da krećemo u Molen Akademiju u Beograd i vidimo se, eto, tamo. Počinjemo novi vlog. Napokon, posle Amerike, počinjem malo da se snimam. Inače, Tatjana je tek sad uparila radio, mi smo korak do škole. A mi smo kukodakale ceo put. Ovdje možda stoji? Ne. Može. Pa može, ali će pasti kad pa krenut. Nećemo krenuti. Dozvoljala mi je da vozim. Da, i mogu vam reći, da uživaš. Pričam ih sa Timo. I mogu vam reći, uživala. Pa zar nije lijepo? Sediš, nasloniš se, ja, griskaš, dobiš sok. Uživam, dobila vodu. Sok, ne daj Bož. Juh, evo istina. Približavamo se Molen Akademiji. Danas nam je, kao što sam rekla, posljednje predavanje iz kursa Brand Management. I danas ćemo dobiti diplomice. I ja, kao pravi školarci. I u četvrtak nam počinje sljedeći kurs. Tatjana je već bila inače na jednom tom predavanju, međutim ja nisam mogla zbog Nasti nešto da prisustvujem, tako da će meni biti prvo predavanje, to sam potpuno zaboravila. Da, ja kao što znam da svi kreću kad ja krećem. A ćemo online, je tako? Pa vjerojatno ćemo online, da. Ovaj put idemo lično zato što je posljednji čas i zato što eto dobijamo sertifikate. Da, ja sam kao diplomica. Mi ćemo kao da... veliki drmr. Neki veliki drmr. I to vam je to. Danas inače svaka od nas i Miloš, on je jedini muškarac u našoj grupi. Danas svi imamo prezentacije. Da. Tako da će da bude zanimljivo. I eto. To da pokažemo svoje znanje. Tako je, Tatjana kaže da ona toliko je naučila. Gledam kako mi se sijaš. Ajde, kako sijaš sad? A ja sijem kao zlato. Ja jako volim što smo poručile tipa sve. To je to. Pomfrit, nagice. Hvala što smo poručile pomfrit, nagice, dva sladoleda s duplim, evo ću Tatjana. Vadi keš. Dupla čokolada, dupla karamela i pijemo rosu. Sad smo kao oni što piju kolu zero uz sve. Kako sam ja rekla na predavanju, kad ideš u McDonald's na salatu, kao kod... Ja, boga mi, večeras ne jedem salatu. Volim što sam još jutro započela dijetu koja se nije zasa. Ponedeljak, ali bukalo jutros. Šta sam napisala, nešto šareniš? Ništa tako. Ćao ljudi, danas je utorak. Juče ste vidjeli da smo primili diplome na Molen Akademiji, a danas se vraćamo u work mode i ova najlepša Muna jakna koja je toliko dobre crvene boje, ne znam uopšte da li se to toliko dobro vidi na kameri, ide na fotkanje. Odlučila sam nju da uzmem jer nekako nemam dobru crvenu jaknu, kožnu, a ona je uvek potrebna u garderoberu. Složit ćemo se pored crne, kao što vidite dosta je strukirana, ima naglašena ramena, međutim dosta je kratka, ima ovaj pojas. Ispada mi aparat. Uglavnom idem kod Ane da operem kosu i onda se nalazim sa Batajićem da se fotkamo. Nakon toga idem po Nasti u vrtić, klasika već. Jako je lepo vrijeme, tako da ćemo ići i u šetnju. Vratit ću se i po Džinđarku. I nadam se da ćemo danas otvoriti paket. I dalje ga nisam otvorila, tako da... Eto, krećem, vidimo se. Ja se snima vlog. Naravno. Snima se. Evo, malo smo se slikali. Ovo je... moja zamisa o Marame, a zamisa o kakvom ima Batajić ćete naravno vidjeti kod njega, njegovom profilu.
gde sam ja polubabuška. Uglavnom, to je završeno. Da li sam ja u haljini bez čarapa, znači toliko je toplo. E, jeste, i sada je možemo i preko trave, ha? Ljudi naravno će zauvek nas čudno gledati. Jel, ovde je blat. Fabulous, fabulous. I naravno pogađate, ide se na ručkić. Moj ručak, danas sam odlučila da stvarno ispoštujem, sinoć smo jeli u McDonald'su, mislim snimala sam vam to i preterujem od kad sam bila u Americi i dalje se nisam vratila na trening, tako da mora da se povede računa makar o ishrani. I evo, sada jedemo i posle nastjelina. Ćemo da pravaziti Putin? Naravno, čekaj ovako. Evo ga. Ali ja sam u polu outfitu. Evo, a ja isto slikam pola outfita. Čekaj, evo ga. Ja sam trebala budem samo u ovoj košulji, međutim i dalje nije baš samo za nju. Da. Tako sam bila u majici zapravo, ali kako smo se slikali, ja sam sada polu obučena. Otkud ovo emisija, ti kao hodaš, ajde. Balkanskom ulicom. Balkanskom ulicom. Htela sam pokažem naočare. Uh-huh. Evo ih, premijerno danas. Da. Napolju i kaže da li ćemo samo njih nositi. Ovo su naočare godine. Cijelo proleće, da. Ja mislim da da. A i leto. Uh-huh. Fenomenalan je lanac. I samo sam skontala da kada nazad stavimo, onda mi je lakše. Inače, napred vuče. Uh-huh. Aha. A to može, jel da, i da se stavi onako da bude može, to, da. Može, pozadije, na primjer. Da je to, da, da, da. I jak, to je to. Jaknica. Čekaj, i ovo. Da, pošto sad imam da se prosvučam u trenerku i idem kod dete u vrtiću. Tako da to je to. To je to za danas. Pa popodne, da. E, dobro jutro, ljudi. Da vidimo samo da li je ovo sve tu okej, okay, jeste. Danas se nešto naoblačilo i nisam baš srećna zbog toga, jer Batajić i ja juče nismo dovršili fotkanje, tako da moramo da ga završimo danas, a pre toga ja moram da odem nešto do knjigovođe i da odradim neke administrativne stvari, sa kojima naravno dosta kasnim od kako sam bila u Americi, sve nešto tamo vamo, ovaj, nikako da neke stvari koje stvarno moram da završim, završim. Tako da se sada evo malo šminkam, kao delovat će vjerovatno mnogo s obzirom na boju ovog korektora, međutim, tako je kako je, ja sam presvetla. I to je to u suštini trenutno. Također bih trebala da se vidim i sa svojom kumom Sandrom, s kojom se nisam videla. Trebala bih da se vidim sa još jednom drugaricom koja nije odavde. I sve to dok ne pokupim gospođicu Nastju iz vrtića, tako da, eto, wish me luck da sve stignem. I u suštini je za sada to to. Ja volim redu. Sad ću da napravim isti snimak kao što je Batajić. Ne uspjeh. Hello! Dobrodošli na kaficu. Unili smo se. Ja snimam vlog i sad je gotovo, znači svakodnevno. Svakodnevno, pa taj će zahtevao da imamo kontent koji nemamo. Outfit of the day. Outfit of the day je Zara od pre 200 godina. Zara od pre 2 dana. Ponovo ista jakna, ovo mi juče Koki snimao. Želi se se izgovara. Cipelice koje ćemo očigledno nositi celo proleće i tašna koju nosimo 1800 puta u dve. Ali je prelepa. Stvarno, ako neko ima predlog za neku lepu crnu tašnu, neka mi piše, jer mi je neophodno. Tako da prihvatam sve predloge. I Ray-Ban. Ja i sam, to je to. Plan za danas je? Plan za danas, pa dosta sam odradila stvari. Administracija određena, bila sam kod knjigovođe. Fotkanje određeno sa Batajićem, i to puta tri, pa sad kaže da me malo snimi, lepo. Kafa sa kumom, takođe određena, već smo ručali, a sada je 2:20. Tako da imam, pa imam jako malo vremena dok ne odem po Nasti u vrtić. I onda imamo playdate, pogodite gde, u parku, gde i juče, tako da, drago mi je u suštini pa da idemo dan, napolje. Da, jako je lepo vreme, tako da napokon možemo da, eto, blimo. To je to. Goodbye. Goodbye. Dobro jutro, dobar dan.
Ponela sam ovaj kaput bukvalno iz bez veze, kao ajde da ne idem skroz bez kaputa, ali toliko mi je debel ovaj džemper, a sada je jako toplo, mislim da mi neće ni trebati. Eto, to vam je prva informacija za dobro jutro. Obula sam kaubojke, nisam ih nosila hiljadama godina i danas hoću da odem da nađem sebi neke nove farmerke, jer nemam nešto, neki izbor, sve sam nešto prepakovala, spakovala, poklonila i tako dalje. Tako da, eto, krećemo u dan. A sad možeš da budeš najprirodnija moguća na kameri. Da, vežbamo za film koji snimamo za Živka Đaka, mog tatu. Baš lepo. Da. I koliko će trajati snimanje? Pa trajeće. Pošto putujete, da. Ićemo prvo za Italiju. Taj put će trajati oko 10 dana. Aha. I onda ćemo se vozati svuda, Milano, Rim, Torino, istraživati. Jel možemo mi da idemo? Možete. Šta mi da radimo? Ja sam htjela da kažem što ne biste pošle kolima pozadi. Mi idemo kao velike. Kolima pozadi. Hoćemo mi da živimo. Mi ćemo jedno naš ono kao. Mi ćemo našim onda autom kao. I mi snimamo dokumentarni o dokumentar. Mi ćemo biti kao Nina Kadije, mi studenti. Smarač je napokon otišao. Koji smarač? Onaj pas. Ko, zašto te nervirao taj pas? Zato što stalno njoška maši. Da čujem ko će dobiti 5 sa 3 zvezdice iz matematike. Jej! Nadajmo se. Dogovorit ćemo se znači za film i putovanje. Ćemo i putovanje zajedno. Može. Baš sada idemo po galeriju. Bićeš divna glumica, ja sam sigurna. Možda postanem zvezda po sebe. Možda prodamo Netflixu. Daj Bože, daj Bože. Dobar dan, Tatjana. Dobar dan. Da, Tatjana je danas vakcinisana, znači ona je prva doza. Prva doza. I za koliko primaš drugu? Za 3 nedelje. 3 nedelje? Bog da primam. Ako bo, šta pričaš gluposti? Bog da primam. Ako bo, šta pričaš gluposti? Prijatno ti bila. Kao Tatjana časti zbog vakcine. Čekala sam dok ne pojedeš čorbicu 2 sata. Sada jedemo. Glad udarila. I onda škola. Da. Let's go to school. Ćao ljudi, upravo sam se vratila iz šetnje sa Ginger. Tek je negde 9 ujutru. Dobro jutro, evo, ili želiš da se javiš, pošto njuškaš paketiće od kad su stigli. Jedva sam ih sve ponela gore. I sada sam htjela da ih otvorim zajedno sa vama i da nastavim da se spremam. Ponovo imam nešto da radim sa zatajićem, tako da krećem. CeraVe ili CeraVe ili iskreno ne znam kako se izgovara ovaj brend, jer prvi put čujem za njega, iako je mnogo popularan u svetu. Ja sam tek sada saznala za njega i stigao je u Srbiju. Tako da su to krema za suvu do jako suvu kožu. Da li je ovo za telo ili za lice? Mada bih ja rekla da je to za telo. Ne, ovo je face and body. Evo kako izgleda. Drugi proizvod je cleanser. Evo ga. Zanimljivo su mi pakovanje. Onako kao, što je volim da kažem, apotekarska. Nekako odmah imate poverenje. I lotion. Evo ga. To bi bio paketić broj 1, tako da hvala i naučit ću. Sigurna sam do sljedećeg puta da izgovorim kako se zove tačno brand. Zatim, paketić od Kerastasa. Ja i dalje koristim Denzifica ampule i znate koliko ih volim. Završni korak u Kerastasa rutini, nege za puniju i jaču kosu. Šaljemo ti Initialist serum aktivator koji je namijenjen svim tipovima oslabljene kose kojima je potrebna regeneracija. Ginger, to ne možemo sad raditi. Dajte. I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'm a shine like gloss, I'm a bitch, I'm a boss. I evo kako proizvod je upakovan. Sam htjela kažem kako proizvod izgleda, moramo ga otvoriti. Obogaćeno je matičnim ćelijama jabukovog drveta koje deluje direktno na skalp iznutra i redovnom upotrebom pruža rezultat jače, otpornije i gušće kose. Vidjet ćemo, probat ćemo. Hvala. Još jedan poklončić jeste stigao od Kielsa. Inače, idem sutra da vidim radnju. Da vas ne slažem, prva, spala je mašna.
Skills ima predivna, uvek pakovanje, međutim, labavija je bila mašna, verovatno pa je zato spala. Kao što rekoh, sutra idem prva da vidim njihovu novu prodavnicu u galeriji Beograd, koja će biti njihova najveća i, kažu, najlepša prodavnica. Jo, koliko je lepo. Uvek je savršeno upakovano, zaista, uvek. Ne, znači, njihovi paketi, evo, moram uzeti sada aparat. Uvek je ovako, uvek dobijemo neke predivne slatkiše, evo ga, medenjake. Stvarno ste savršeni, hvala vam. Evo ga, ovde je i informacija da se otvara 1. marta, njihova nova prodavnica, a dobili smo, da vidimo, dobili smo masku sa Nevenom, ja koja čitam pola engleski, pola srpski, i neke male testere i kremu za nanošenje, kremu, bože, četkicu za nanošenje maske, što mi uvek treba, tako da je ovo stvarno fantastičan poklon. I to vam je to od paketića, one idemo. I dalje nismo zajedno otpakovali, tako da možda možemo i to da uradimo. Ne, znači ovo je haos sad. Ovaj paket, bukvalno nema teorije da vam podignem. Ali mogla sam ovako. Evo ga. U pitanju su svi proizvodi koji su eco-friendly. I ovo mi treba bukvalno ovog momenta. Fenomenalno. U pitanju su kese za đubre, kao što vidite. Ovo mi je takođe zanimljivo. U pitanju su bamboo wipes. I onako totalno je nekako drugačiji osjećaj pod prstima kada ih pipnete kao ovaj, da kažemo, negde u brus. Vidim ovo. Ovo mi je jako zanimljivo. Nisam uopšte znala da postoje ove ekološke tablete za mašinu za sudove. Tako da rado ću ih isprobati. Reći vam da li su stvarno drugačije, da li vidim neku razliku. Tako da stvarno ovaj skroz zeleni paket iz DM-a mi je fantastičan i hvala im puno na tome. Sada ću i to da rasporedim gde će da stoji i odah, ljudi, da se spremam, jer se stvarno šminka neće sama naneti. Šta ću? Ponovo smo na istu lokaciji. Da. Batajić hoće da ja imam slične pozadine, pošto se oblačim dosta šareno. Znači, i dalje nisam žena u crnom. Ali desit će se. We're working on it. Šanse. Da bi mi život bio lakši. Ćao! Evo, javljujem se, devojke. Tako da, mi se i dalje fotkamo. Znači, ova cijela nedelja... Samo ano, slikanje. Ako ne budem imala slika za ceo mart, ja ću da se ubijem. Šalim se. I danas je ponovo proglašeno da vikendom se radi do 14 časova. Tako da... Šta reći, a ne zaplakati, da li ima kraja, šta ćemo, kako ćemo, ljudi, ja nas. Šta ti misliš, Batajić? Joj, ne znam, ovo je jako teška i bolna tema. Da, da, ali... Da se presvučemo. Da, i onda ide... I u suštini onda drugi ide outfit. Treći outfit. A da, da. I onda idemo u Bonati, da nešto izaberemo, ja i kuma Sandra, jer ćemo se fotkati zajedno. Naravno, kao i obično, imamo vremena do... nastinog izlaska iz vrtića. Da. Thank you very much. Posle završenog fotkanja, kao što vidite, u totalno drugom outfitu sam, otišla sam kod Tatjane na nokte, nagovorila me na ovu boju, nisam sigurna. Iskreno, šta mislim o njoj, mislim da je bolje kada ste malo, imate ten tamni. Uzela ručak i idem sada kod Ane da operem kosu i to mi je to za sada. I nakon sati i sati, da li sam se uopšte javila posle treniranja kod Ane? Sati, kako mi je sati. Lepa kosa. To su sati, bravo. Sati Ćao. Treniranja. Dobro večer. To su sati i sati noktiju. Jao, Bože, drago. Sati i sati dobro izgleda. Ja. Evo, inače kako sam... U novoj godini govorim malo, ali da valja. Bravo. Ja vas napuštam. Ćao. Vidimo se, čao. Napuću zatvoriš YouTube kanal. Ne, ja odoh svojoj kući. I vidimo se ujutru da idemo za Beograd. Vidimo se ujutru. A ti budi spremna, u stvari neće ti kažem na šta ujutru. Jo. Dobro jutro, ljudi. Danas sam se probudila sa jednom stranom potpuno izvijenom i ravnom, a druga je ostala koliko toliko okej. I sada sam sa svojim onim Philipsu ujačem rješila stvar. Snimala sam to za Instagram jer stvarno mislim da je ovo najbolji uvijač ikada
koji je postojao i eto, za 5 minuta sam rešila problem, a šta se tačno desilo, pojma nemam. Obukla sam se, ovo smo juče i fotkali, ovaj sako i suknju od tila, idem za Beograd, danas je onaj dan kada je ponovo određeno da vikendom sve radi do 2, mere u Srbiji, ja mislim da niko nikada neće razumeti, tako da nema potrebe ni da pokušavamo o tome da pričamo. Bar moje mišljenje. I dalje imam labela na usnama, sad ću ga skinuti da stavim ruž, mada razmišljam džabe ruž kad idem u tržni centar, galerija gde ću naravno nositi masku. Idemo da vidimo Kiehl's radnju pre samog otvaranja koja je u ponedeljak. Idem verovatno do Jungle Babya. Znate da se moja drugarica Jela porodila. Ne znam da li smo u stvari to podelili u ovom vlogu i rodila je Lanu. Tako da hoću da uzmem neke sitnice za bebićku. Stavila sam ove minđuše, sećate ih se iz Amerike. Mali papagaji, tako su meni nešto slatki. Nastju čujete u pozadini, ona se igra, čeka moju mamu da stigne, da je čuva, a ja da krenem. Odlučila sam da ponesem ovu torbu, tako sam, eto, prosto danas osetila i želela. I to je to. Tako da, eto, javimo se kasnije. Evo ga. Moram da se pohvalim sa rezultatima, malo imam lošiju hidrataciju, ali sad će mi Jelena pomoći u tome. Ja smijem da te snimam, izvini, nisam ni pitala. Znam, hvala. Došla sam u Kiehl's radnju pre samog otvaranja, znači toliko sam počastvovana i imam tu čast da sedim evo ovde u galeriji gde ćete svi moći da dolazite na udahnem masku, da prizvijem, izvinjavam se. Na, što kaže Vela, standardnu Kiehl'sovu uslugu, a to je analiza vaše kože i spram toga možete da dobijete uzorke proizvoda koji bi vam odgovarali, kako biste ih testirali, a zatim došli, naravno, pretpostavljam nazad po njih, kada se uverite u kvalitet. Tako da hvala vam, devojke, na pozivu. Hvala što ste si došli. Idem da se prepustim sada moje analizi. Evo mi. Hvala ljudima je muka. A pa ne mogu to za vlog da izmišljaš šta sam htjela da kažem. Šta bi radila u saobraćaju? Šta ja radim? Znači, mi smo bili u galeriji Beograd. Evo vam je, vidite. Evo me. Ja, opet dupli vlog. Majko Isusova. Bili smo u galeriji Beograd. I ja naravno nisam želela da ručam u tržnom centru, jer ja ne volim da sedim u tržnom centru. Tako je, naravno. Inače, strašno mi se jeo moj omiljeni rižoto u komunale. A s obzirom da ona plaća, mi nemamo prava izbora. Tako je. Jedini problem, pošto je sad je jedan, mi imamo vremena do dva. Ja sam to rješila tako što sam nam poručila hranu preko Volta da nas čeka tamo. Ali, moj kod. Moj kod. Evo, razoram se. Da, tako je. I sad je problem što su pomerene stepenice i izgubit ćemo koliko? 7 minuta dok došetamo do komunale, ali stižemo sve do 2. Pojao pizzu. Pojao pizzu. Živeli. Mi smo rižoto ljudi. Jel mogu ja nešto da ispričam? Možeš. Jel ne? Dakle, ja sam već 2 nedelje na... Obožavam njegu specijalnu ishranu. Na sobstvenom režimu ishrane. Janka Budimir na pati. Ju, evo ispale. Šta to znači? Znači da ne jedem hleb, ne jedem šećer. Stvarno nisam 2 nedelje pojao nikakav šećer. Dobro. Kad sam krenuo na tu dijetu, nazovimo je, imao sam 102 kile, sada imam 104. Ugojio si sa te dijete. Ali mi se stomak izduvao. Pa ne znam iskreno. Pitat ćemo stvarno Janko Budimir. Imam problem za zadržavanje vode. Imaš problem za zadržavanje testa. Kakva je pizza? Prelepa, ljubim sve. Na stvar, gledat ćete ovo kod Koki u vlogu. Ali toliko ću u slast pojesti ovaj sladoled koji će Koki sada da plati. Pošto pogledajte samo koliko ljudi čeka ispred McDonald's. Mi smo, ne kaže džaba, nebeski narod. Nebeski. Ovo se samo, u dva se sve zatvorilo, ljudi, sad nebete za te. Pogledajte koliko, izađi ispred da snimiš red. Ja ne mogu da daj. Znači, ja ne mogu da daj. Pošto smo mi odlučili posle komunale, nismo pojeli tamo ništa slatko i kao ni nećemo mi ništa. Goran prvi ne da šećer. Goran, ti sam
onda nećeš ni dobiti sladole. Neću ni jesti sladole, da ste vi normalni. Bože, ja se borim s mojim patikama, stavljam nakite. Koki i ja ćemo da jedemo sladoled, naravno, koji sam jela i s Tatjanom i naravno da ću imati 750 kila i to je završeno. Uglavnom, ovo radimo samo iz prostog razloga što imamo malo vremena. Ovo radi samo da se svađa s Kokijem. Ja lepo kažem radi, dravi 100%. Ne, ovo je kaže, fantazija. Kaže, Koki zvaće Vučića. Kaže. Bukvalno, u prekršaju. Ovo je sam narod i ti što stojiš u redu i kupuješ šaltersku prodaju. Sad ću naći da je šalterska prodaja zatvorena. Ajde. Evo, sad ću vam naći. Nađi. Sad ću vam naći. Ajde. Evo, sad ću naći. On se ne gasi. Znači, ljudi, ja ne mogu... Nove mere. Od 14 sati ne možete u tržni centar ili kafić. Evo šta radi do 20:20, od 6 do 14. Prodavnice u oblasti trgovine na malo, prehrambene proizvode, restoranima, kafićima, barovima, klubima i sličnim objektima u kojima se obavlja delatnost. Dobro. 2000 years later. Ajde ti kad nađeš ti nam dobro, kaži. Dobro, reći ću vam. Idemo posle da pokupimo cipele koje sam kupila. Cipele života. Preko moje šopice, Shopaholic. To vam je to, šta mi radimo posle dva, kako je dalje, ovo ne odustaje. Znači ću, na, znači zabranjeno je šalterska prodaja. Šta je to, pa ajde, kako bi ti to usnimila ekipi, kako ti mi radi? A ja sam sad rekla, razumela si. Pa nisam razumela, možeš da ponoviš, za koga je to? Za bebu Lanu, ona je jako mala, to je za bebu Lanu, je igračka jednorak. I ti smiješ samo da? Da pregleda. Da. I da vratiš sad na mesto. Čekaj, samo još nešto usim. Ajde. Čekaj. Vrati, vrati, lepo vrati. Čekaj. Cuclu ne smeš da diraš, dobro. I cuclu ću usnimati. Dobro. Ovo je mala fokisa za male bebe. Pa te ptičice, zar ne? Vidi, Mari. Pa dobro. To je fokisa. Uiii. To je fokisa, mama. Okej. Okay. Ova fokisa predstavlja za male bebe kao što ima loptice ovde i sad može, samo može da bude prava fokisa. Ljudi, dobar dan, dobro jutro. Ja sam već u 8:30 bila u Aluni na pedikiru i jednostavno nisam mogla da izdržim onu boju na noktima, tako da sam ja promenila i na rukama i sada imam ovu bordo crvenu, klasičnu neku varijantu na noktima. Stvarno to ne nosim, znate, jako retko, ali morala sam da vidim nešto tamno, ono ljubičasto nikako nije za mene. Zatim sam se isfenirala isto kod njih. Danas sam se baš zeznula, obula sam one Gucci papuče sa krznom kao bosa. Ja ustala, 1. mart, 10 stepeni, rekao, ma to je to, to ide do 20 momentalno, pretoplo je. Apsolutno nije tako. Srećom, sad idem kući, 10:30 je. Ja u 11 imam Zoom sastanak, a u 12 imam fotkanje sa Sandrom, kumom Sandrom i Batajićem, naravno. Tako da, umeđu vremenu treba da se našminkam. Da li ću uspeti pre samog sastanka ili ću uporedo raditi te stvari, ja ne znam. Sreća, mislim, to su ljudi sa kojima mogu tako da radim. Sad moram da krenem, nemam gde da držim aparat. Tako da se čujemo kasnije. Bateriju nemam na aparatu, prelepost i to bi bilo to. I ljudi, samo sad vremena kasnije, ja u jakni, znači ništa od onog proleća malo pre bosih nogu, samo šta je ono bilo, kao neka košulja, ogrtač, šta god, jakna je tu. Našminkala sam se, imala sam sastanak preko Zooma, sve sam odradila, slikanje sa Sandrom propalo. Da vas sada ne davim, 501 razlog postoji, tako da ništa od toga, pomerili smo i fotkanje i sve. Tako da sad idem sa Batajićem da radim na nečem drugom, kada već mi se stvorilo ovo vrijeme slobodno. I u suštini ništa, kasnije klasika, Nastja i tako dalje. Jedni naši prijatelji su otvorili vitamin bar, tako da ću otići da ih posetim, da vidim kako to izgleda, šta tamo sve ima i da probam, naravno, hranu. Tako da ću vas voditi i tamo sa sobom i u suštini to vam je to za sada. Koki! Tamo sam kad mi igram.
On igra bez muzike, sam sa sobom. Preko mladenaca, navikao sam na polo kad su svadbe. Jo, što je to tužno, što nema toga. Biće, biće. Ja sam Sanja Marinković, sam Vesna Dević, oni me pričaju. To sam pročitao u Pinterest. Izvor informacije. Izvor informacije. Tri brza pitanja. Šta si doručkovao? Jo, integralni sandvič. Da li ćeš večerati? Neću. Da li imaš dovoljno pelena za džinđer? To ti ili uvijek fali! Ili uvijek fali! Kupila sam cijela tako. To ti uvijek fali! Ovo sam bila kvalitna. Ovo sam bila najbolja primjer za pitanja. Aj ti meni sad. Ju, šta ću ja tebe da pitam? Da li si na godišnjem? Da. Da li ćeš se operisati na godišnjem? Ne. Ne. Treće pitanje. A treće pitanje je, da li ideš u sredu Beograd sa mnom na još jedno? Normalno! Jedva čekam i da ručam u Franšu. Došli smo inače u novi, novi healthy bar u Novom Sadu, u Filipa Višnjića 5. U pitanju je vitamins bar ili vitamins. Svi si uzadereš? Bajaderu nekog. Uzoru biser i bajadere. Ovo je preokusno. Da mi slutim na pevačicu. Uzoru biser i bajadere. Batajić će da testira čiju, on se prijavio za to, jer prezdrav. Nije doručkao, pretpostavljam. E, bravo. Dobro jutro, ljudi. Sada sam pregledala materijal od juče i shvatila da juče bez praga i glasa žena nestala. Bili smo u Vitamins baru koji je novo otvoren u Novom Sadu. Otvarili su ga moji prijatelji i stvarno im želim puno sreće. Mesto mi izgleda sjajno i drugačije, potpuno. Tako da nadam se da će sve ići po planu. Jel? Tako da kasnije pokupila Nastju iz vrtića i neke obične stvari smo radile kod kuće, tako da nigde nismo posebno ni išli, nisam ništa ni snimala. Danas ponovo idem da se nešto fotkam. Ove nedelje stvarno punom parom se radi. Jednostavno, krenulo proleće, ne znam, nekako svi smo se valjda više probudili iz tog zimskog sna, ja barem, pogotovo što sam se vraćala iz Amerike, imala taj jet lag koji me ubijao danima, zaista, i ta razlika u vremenu klimatski govoreći, zaista je mnogo uticala na mene, nisam apsolutno to očekivala, i strašno je uticala i na mene komplet, u smislu na moju kožu. Koža tela i lica mi je presuva, ali presuva, koliko god se ja mackala, stavljala maske redovno, stavljala kreme, serume i tako dalje, jednostavno da li mora da prođe određeni period da se ja malo povratim u normalu, ne znam. Nova stvar koju stalno čujemo i bombarduju nas sa tim jeste zagađenost vazduha. Ja i dalje biram da li da stvarno kupim taj prečišćivač ili ne, da li mi to zaista treba, da li da ulazim u te paranoje, jer stvarno ja kada vidim da žene su zaluđene svojim prečišćivačima vazduha i ne vode ni decu napolje, meni se to pomalo iskreno graniči sa ludilom. Ali da utiče na nas i na našu kožu, to je definitivno. Mislim da to svi znamo i od ranije, a kamoli sada. Ja sam dobila generalno jako puno proizvoda u poslednje vrijeme, mislim da ste to i videli. Međutim, ovaj me zainteresovao da ga probam, zato što je baš anti-pollution i immediate sustained hydration. Ovako izgleda, od Afrodite je ova krema. Dukaj me lepo pakovanje, evo, otvaram je sada. Stigla mi je pre nekoliko dana u PR-u, da ću s ovim. Lepo je onako svetlucavo pakovanje. Mislim da to možete da vidite. Ovo je za normalnu kamešovitoj koži. I jednostavno, eto, privuklo me pakovanje, privukla me priča, kažem, pogotovo što je u pitanju ovo anti-pollution. Evo kako ona izgleda. Kaže da je ovaj proizvod bez silikona i parabena, da je vegan friendly, što je sada naravno i itekako popularno, jeli? I da kaže da jedinstvenom tehnologijom patch H2O ili ti
H2O, prilikom nanošenja stvara molekularnu mrežu H2O flaster sa visokom koncentracijom hidratantnog kompleksa koji pruža trenutnu i dugotrajnu hidrataciju, pomaže u borbi protiv štetnih zagađivača i znakova starenja. Tako da, eto, odlučila sam da je probam. Piše mi ovdje i na ovom flyeru da je tokom marta na sjajnom popustu u svim drogerijama, tako da ukoliko se još neko zainteresuje, može da je isproba. Meni se dopada zaista što je miris nekako čist. I kao što rekao, hoću da testiram ovu hidrataciju, da li će mi ovo pomoći, jer stvarno koža mi je presuva. Pa rekao, hajde, kad sam je već dobila, da je probam. U 11 sati treba da sam u hotelu Sheraton, slikam se sa Tatjanom i sa Vatajićem. Tako da imam dovoljno vremena, sada je oko 9:30. Pustit ću da ovo malo odstoji i zatim prelazimo na šminkanje. Šminkanka. Hello, dobro jutro od nas. Oh. Kao imali ste dobro jutro. Zoru misere, to je to. Snimam to je to, bukvalno. Jutro ste imali pravo dobro jutro, a ovo je jedno fake. Lažno. Dobar dan, naravno muzika. Pogazi ovo što je playlist odmah u našem pozoru, da? Tako da, naravno, nalazimo se u Sheratonu, gde se uvek fotkamo kada nam trebaju fotke u pijamama. Žalim se u ovom fazonu, zato što ima i najlepše kupatilo, to ćete vidjeti posle, već ste ga i vidjeli. Ali, sada ću da vas evo ostavim ovdje, zato što imam držač nakon 5 godina karijere, 6. Tako da, sada ćete da nas malo. Pa ću onda je to možda biti da taj moj... Molim, nego šta? Da će da bude...